Ćao, devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i ovoga puta htjela sam s vama da podelim moje iskustva sa maskama za lice iz Avona. Ja ih imam 1, 2, 3, 4, 6 i stvarno mi se dopadaju te maske, trenutno koristim samo njih, ja želim da ih potrošim pa da isprobam neke nove, ali eto, htjela sam s vama da podelim neka moja iskustva sa njihovim maskama za lice. Također planiram da uradim video o nezi moga lica, pa rekao da podelim to u neke dve celine, pošto mislim da bi ovako bilo predugačko. Bolje odmah da počnemo. Pet maske za lice su iz Planet Spa kolekcije, jedna je iz Clear Skin, tako da, hajde prvo sa ovom iz Clear Skin kolekcije. U pitanju je, sad ću vam ovdje tačno što piše da bih vam lepo rekla, maska za lice sa 0,5% salicilne kiseline. I ova Clear Skin maska izgleda ovako. Ova Clear Skin kolekcija je inače za problematičnu kožu, odnosno to nije kolekcija koju koristite konstantno, nego kada nastane neki problem. Odnosno, ako trenutno imate više bubuljica, koristite neki proizvod, rešite taj problem, ali nije prosto, proizvod iz te kolekcije nisu nešto što treba da koristite svakodnevno. Mislim, u principu je kao neka tinejdžerska kolekcija, ali svako ko ima problem sa mitiserima, bubuljicama i ostane, naravno, može da je koristi. Prva stvar, ova maska ima salicilnu kiselinu koja meni inače jako smeta. To sam primetila da salicilna kiselina u nekim proizvodima za čišćenje lica meni haos napravi i uopšte mi ne odgovara, isuši mi lice, peče me, mnogo mi je jaka, ali ovdje ima svega 0,5% i maska za lice je znači nešto što ja ne koristim svaki dan, tako da mi je ova maska super. Ja mislim da ona ima kao maska sa crnim mineralima, čini mi se kao glinu da ima u sebi, da sam to negde pročitala, ali sada ne mogu da nađem. Uglavnom ona promeni boju, ovo što sad vidite kakva je tubica, znači ona je crna i ova meni se ovdje osušila. Ja sad nadam da vi nekako, evo ovako možda, možete da vidite da je ona siva. Znači ona kada se osuši, kada se osuši promeni boju iz te crne u sivu i tačno vidite da je vreme da je skinete. Ono što se meni jako dopada kod ove maske, prvo što me ne iritira iako ima tu salicilnu kiselinu, druga stvar što meni je recimo posebno su mi zapušene ove pore oko na nosu, mislim to područje mi je onako problematičnije i nekako uvek više mi treba da očistim taj deo lica nego ostatak lica. Uglavnom, tačno ove pregib ovde, tu mi se, kako se ona suši, i kao da izlači masnoću i meni tako tu tačkice, tačno gde su mi te masnije pore na nosu, tačno se vidi taj deo i meni je onda zato super što vidim da izvuče masnoću baš iz tih problematičnih dijelova na mom licu, zbog toga mi se dopada. Ja maske za lice u principu koristim jednom, dva put nedeljno, kako kad se setim, ali uglavnom ova maska mi se baš dopala i nju samo isperete vodom i to je to. Znači, nije da se guli, pošto ima i takvih, ova se samo ispira, miris, pa nešto nema, nemam pojma. Prosto kao neki još ti za čišćenje lica, onako klasično, ništa, nije nešto mnogo jaka, ali stvarno mi se sviđa i zanimljivo je prosto, bude onako crna kada je stavite i onda kada posivi, znate da je suva i taman vidite da izvuče masnoć iz tih dijelova koje su vam masni, tako da ova maska mi je baš, baš super. Idemo dalje. Ajde, preći ćemo na Planet Spa kolekciju. Masku koju ja najviše sam koristila i ona mi je skoro pri kraju je ova sa mineralima mrtvog mora. Ona izgleda ovako, ova siva. Kao što vidite, ona mi je skoro prazna. Ona ima 75 ml i ova. Znači, svi imaju 75 ml. Uglavnom, ova maska, da nešto piše, znači ona ima to crno blato. Čisti pore, čini kožu mekom, glatkom, blistavom, zdravom. Uglavnom, ova je jedna od onih malo jačih maski što se tiče lica. Znači, ona je isto siva, s tim što nešto mnogo ne menja boju. Dosta je gusta, baš onako gusta i treba lepo da je razmažete. I ova se isto samo ispira, znači nije onaj sistem da se oguli. Meni se jako dopada ova maska jer ima onako na neku, ne znam, prijatan miris, ali nešto malo kao,
Ne znam da nije alkoholno, ali nešto tako, nemam pojma. Uglavnom, meni se jako dopada ova maska zato što kada mi treba da mi stvarno onako dubinski očisti lice i nešto malo jače da stavim, tada koristim nju. Nemam nikakve iritacije, to mi je najvažnije, ne desi se da mi posle iskaču bubuljice ili tako nešto. Stvarno baš mi se dopada i ona onako kada baš osjećam da mi je koža, ne znam, kad sam se onako dugo nosila šminku u proteklih par dana, onda uzmem nju onako baš da mi očiste lepo lice i stvarno baš je volim, što vidite, baš je dosta i koristim, tako da mi je super i u principu brzina njenog sušenja zavisi od sloja koji nanesete. Idemo dalje. E sad, ajde ove dve ću. Ove dve maske su, ova je sa lavandom i jasminom, ova je sa japanskim pirinčem. Čini mi se, sad ću da vidim da li ovde nešto detaljnije piše. Sake i riž. Ne znam da li se tako izgovara ili ne. Ove dve, ljubičasta i roze. One izgledaju ovako, ja se nadam da lepo vidite. U principu, znači jedna i druga su po onom sistemu da se ogule. Ovo sa lavandom sam baš koristila. Ona miriše baš onako na lavandu, mnogo lepo miriše. Ja ne verujem da ćete vi moći da vidite, ali ajde. Ona je kao onako providna, pa sa ljubičastim presijava se onako boja nekako, možda ovako. Ne znam, bilo bi lepo da vidite jer se onako presijava i mnogo dobro izgleda, providna je, a se kao tako presijava, ona je dosta gelasta kad se namaže. Ona je znači providna, tako da ako ne volite maske u bojama, kao što su ove crne, onako da se vidi sada vi nešto imate ove na licu, uglavnom ona je dobar izbor, jako lepo miriše, ona onako osveži lice po meni, stvarno pruži neku tu svežinu licu i ona se osuši i nju onda povučete. Tako da ovako super mi je i stvarno baš sam je baš dosta koristila, sad nešto dugo nisam koristila, sam se bacila na ove ostale, ali je stvarno super maska ako volite te što se gule. Pošto znam da neke devojke ne vole prosto takve maske. E, ova sa japanskim pirinčem, ona miriše, cijela ta kolekcija ima taj neki nježan puderast miris i ona je potpuno bijela i gušća, znači nije onako gel, ne izgleda ovako, ona je dosta gušća. I meni se ona stvarno sviđa, očisti lepo lice, ne iziritira kožu, ali šta je ono što mi se baš, šta sam primetila kod nje da mi smeta. Ako stavite u baš tankom sloju, kako se suši, bit će vam jako teško da je skidate, ako stavite pretanak sloj. A ako stavite predebeli sloj, ona se dobro spori osuši, nije to problem. Ali kako vučete, mene nekako boli. Mislim, nije sada da kao, ne znam, kao da depilira to onako lice, takav osjećaj ima, pošto svi na licu imamo one sitne dlačice, posebno ne znam ovaj deo tu oko kose ovde, tu na čelu, znači tu baš onako zaboli, prosto neprijatno mi je ako je predebel sloj, tako da svi morate samo da vodite računa u koliko debelom sloju ćete naneti, ali maskica ko maskica je stvarno super, baš sam je koristila, volim i mnogo volim njen miris i zanimljivo je to tako da se povuče i skike. Ova je sa, joj, kako se ovo zove. Sad ću vam reći ovdje što lepo piše da ja ne lupam. Evo, da nađem. Umirujuća maska sa god, neki goji bobice. Ne znam kako se ovo zove, neki goji bobice. Uglavnom, to je revitalizirajuća maska za lice. Ona je u ovom crvenom pakovanju i njena boja je onako providna, ali je blago crvenkasta, tako da na lice kad stavite budete malo rozikasti nego inače, nije crveno onako više i ona je baš onako u formi gela. E sad, ja ovako volim njen miris, mene podsjeća na onako neko, baš te neke bobice, onako šumsko voće i tako nešto. To je jedna lagana, stvarno ako revitalizirajuća maska, znači nije da izlači masnoću iz lica, nije da sad vam čisti lice, nešto tako. Jednostavno hidrira, malo opusti lice, stvarno vam divna koža bude posle nje. Ona je jedna od onih koji se ispiraju. Stvarno je super i nju koristim onako neku laganu masku, eto, čisto malo da oporavim svoje lice i stvarno jako volim njen miris, zato mi se dopada.
I maska koju sam uzela najskorije i ona ima malo drugačije pakovanje od ostalih. Mislim, evo, ovo im je staro pakovanje, a ovo je to novije. Ova je sa maslima, maslinovim uljem. Ona ima onako gelastu strukturu i bijeli, onako beličasto providna, ovako nekako izgleda. Ona mi je, znači ona je u rangu ovih, u rangu ove. To je maska koja je onako lagana, prosto ona će vam lepo hidrirati lice, kada je skinete lice će vam biti čisto, mekana će vam biti koža, ali nije onako dubinska kao što je recimo ova, ova siva i ova Clair Skin. Znači nije u tom rangu, nego onako malo da vam, kažemo, oporavi i osveži lice. Miriše kao kompletna ta linija, pošto sam još stvari iz ove linije probala pa znam. Znači sa maslinom, onako opuštajući mediteranski neki miris i stvarno mi je ovaj super. Nju sam, kažem, najskorije uzela i nju ona onako lagana. Prosto to je maska koju možete češće da koristite nego ove dve tamnije, jer je mnogo blaža za vaše lice nego ona. Tako da, eto, htjela sam da podelim sa vama neka moja iskustva što se tiče maske za lice. Ja stvarno, ovo su sve maske za lice koje sam mi uzimala iz Avona i stvarno sam sa njima baš onako zadovoljna i zbog toga sam htjela to da podelim sa vama. Što se tiče njihovih cijena, koliko ja znam po katalogu variraju, ali baš od svih Planet Spa proizvoda najviše te maske za lice budu na sniženjima. Tako da uvek možete naći nešto za sebe, šta vam, u zavisnosti šta vam treba. Ja volim da imam neke tako i jače i neke, ne kažem, slabije maske, ali lagane. I tako da, eto, htjela sam da podelim neko moje iskustvo sa vama. Ja sam stvarno sa svakom od njih zadovoljna. Posle svake ja primetim da mi je lice čistije, svežije, glatko, na dodir. Stvarno, posle svake maske vidim razliku i meni se to baš dopada. Tako da, eto, zbog toga sam odlučila ovaj video i da snimim. Nadam se da vam se dopao. Ako ste vi koristili neko od njihovih maske, obavezno mi recite. A mi se vidimo sljedeći put. Ćao!